Ako razmišljate o donaciji jajnih ćelija, a ne znate tačno odakle da krenete, to je sasvim normalno. Donacija nije jednostavna tema, niti je laka odluka. Ima mnogo koraka, mnogo je različitih klinika i još više pitanja na koja treba da dobijete jasne odgovore. Zato je nekada stvarno lakše kada imate osobu koja zna kroz šta prolazite i koja je to prošla sa mnogim ženama pre vas. Nekoga ko ume da poveže sve te delove. Kliniku, donorku jajnih ćelija, zakone, da vam prevede dokumentaciju, da vam pripremi terapiju, ali i da vam objasni šta sve to znači za vas od početka do kraja. Koordinator za donaciju jajnih ćelija nije neko ko zna sve, ali zna redosled. Zna kako da stvari ne deluju kao potpuni haos. Zna kada da vam objasni, kada da vas pusti da sami razmislite, a kada da jednostavno kaže, hajde, vreme je za sledeći korak. Kroz procese donacije jajnih ćelija smo prošli sa mnogo žena. I svaki put je bio drugačiji, ali jedno im je bilo zajedničko. Bilo im je mnogo lakše da ne moraju sve to da prolaze same. Ako vama deluje da bi vam ova pomoć bila značajna, budite slobodni da nam se javite. Pozdrav!